Majka Marka Miljkovića, Nedeljka Neda Miljković, otkrila je da svakodnevno prati reality, jer tako nadomesti prazninu za naslednikom koji je trenutno na luksuznom imanju u Šimanovcima. Nedostaje mi sin, iako ga gledam svaki dan na televiziji. Svi znate da Marko živi u Beogradu, a ne u Brusu zbog posla kojim se bavi. On često zna da dođe za Brus sa Lunom i sa svojim prijateljima. Prija mi da ih ugostim jer volim da nisam sama. Uz mene je moja ćerka Maja i unuci pa zajedno pratimo reality, govori Neda. Volim Lunu, vidi se da volim mog sina, a i on nju. Volim kada me posete jer ona je jedno divno dete. Uvek me iznenadi nekim lepim poklonom iako meni ništa ne treba. Znam da su prekidali vezu i znam koliko je Marko bio nesrećan kada se je to desilo, ali sreća, sada su opet zajedno. Teško mi je da gledam sada zadrugu, znate zbog čega. Razbolela sam se od cikiracije. Ne daj Bože da moj Marko sazna za to. Ne mogu da gledam kako ga Anabela tuče. Ja sam momentalno počela da plačem kada je nasrnula na njega. Ona nije majka, jer nijena majka ne bi postupila onako kao što ona postupa sa svojim detetom. Žao mi je mog sina i Lune, jer nijedno od njih ne zaslužuje onako da se postupa prema njima. Ona je žena monstru, to je katastrofa. Teško je mom Marku, ali Luni je najteže. Ona je između dve vatre, voli njega, a majka je majka i njoj je trenutno najteže. Ja za nju imam samo reči hvale, ona je jedna od najboljih devojaka koje je Marko imao. Ne znam kako će funkcionisati veza kada se završi reality, jer ako se Anabela ne smiri i ako ne prihvati Marka takvog kakav jeste, onda tu veza neće biti. Ona će se uvek naći između njih i pravit će spletke. Ne bih voljela sada ja nešto puno da pričam loše o njoj, iako ne zaslužuje ni jednu lepu reč, ali otkud znam šta će biti kada se završi sve, pa kako posle ruku da je pružim. Mada iskreno ne znam kako će ona imati obraza nakon svega meni ruku da pruži, posle onih stvari koje je uradila Marku, završava Neda.